Dragi prijatelji, privodimo kraju i ovu godinu i ovu epizodu. Da su nam kada smo počinjali rekli proslavit ćete vi i 100. epizodu jednog dana, mi bismo im rekli budale! A da su nam rekli da će 100. epizoda pasti baš na novu godinu, mi bismo im rekli budale, budale! Ipak čuda se dešavaju. Ovo je jedno od onih večeri koje ćemo pamtiti čitavog života. Već 100 puta nam poklanjate vaše poverenje, vašu pažnju i vašu ljubav. I zato večeras nemamo goste. Želim da vam se zahvalim pesmom koju ću potpuno samo otpevati. Znam da će vam to biti najlepši poklon. Ne, stvarno, bit će vam najlepši poklon. E, ajde umuknite, gledalci, poklonu se u zube ne gleda. Nezahvalne barabe. Nije laka sudba naša, poznati smo, ali džaba. Kad nas evo već 100 puta u rupu tera ta baraba. Šta je bre ovo? Ko je ovo? Šta bre šta je? Tu se slikaš, pa odelo, pa kravata. A slavni u mrklom mraku čekaju već pola sata. Tako je. Izvinite, koji slavni? U čemu je reč? Glumci bre iz ateljea, u skeču smo tvome bili. Nit dobismo honorara, nit smo jeli, nit smo pili. Ja, Sofija Juričan i Rada Nikolić, ja njih znam. Budala. Koja ljudi to budala goste još u rupi čuva? E, zapamti kad je došla ovde slavna zemlja gruva. Jao, i Konstrakta je tu. Ćao. I Milovan. Ćao, Milovane. Zajedno smo tamo sami, čekamo u mrkloj tami da nas ovaj ovde vo pozove u svoj show. Jao, Marcelo je došao! Ej! Imaj crnu veru! Čekaju me daske koje život znače, a ne da mi ovaj ovde po živcima skače. Ko? Jao, Kaja Žutić, obožavam Kaja Žutić! Jasno, obožavam Kaja Žutić! Baš je ovaj vojitelj totalna gnjavaža, ali srećom tu je stigao i inspektor Blaža. E, samo si mi još ti falio! Emisiju, ovu vašu, ja pažljivo pratim svaku. Al mante me ove rupe, ne ostajem ja u mraku. Čekaj, pa nemoguće. Pa ovaj radi ovo vreme, nije... On uvek radi. Jaaa! Nisko! A kad si nas već porezio kao da je proba hora, daj svečanu neku pesmu da pevamo do izbora. Miško! Ima pesma, gosti dragi. Hvala svima po 100 puta. I vi ovde, i vi tamo, ajmo ekipo. Svi smo 24 minuta. Kajem svake godine, vreme je za emotivne momente. Nekoliko poznatih, svako od nas peva bar po jedan stih. I dok ona iskroz na kraju red svoj sačeka, prva strofa ove pesme već je gotova. Uz ovakvu pesmu treba uvek neku decu dovesti. Deci daš balone i uvek će se ona lepo provesti. Ljubav, zdravlje, sreća, radost sad se pominju. U refrenu svi se dišu skupa. Ispod svakog mogućega prosjeka. Pa
baš nam dobro ide ako slušaš onog jednog čoveka. I pred refren optimizam nek nas pije.